Dobrodošli u Cikloverzum. Vreme je da izvučemo dobitnika nagradne igre za mesec juli. Vaših prijava je bilo otprilike kvadrilion, jedva sam uspeo da se izborim na kraj s tim. Pre nego što naravno krenemo u samo izvlačenje dobitnika, želim da se uverim da su svi uslovi ispunjeni, tako da bih se obratio našoj komisiji da nam da zeleno svetlo. Hvala, hvala. Sve naše učesnike ubacujemo u naš blindirani bubanj. Idemo kosmički proces i randomizacije. Dobitnik za mesec juli je jedan jedini, naš verni fan. I mi ga ovim putem pozdravljamo. Miloš Stojiljković. Miloše, budući ktitore novih manastira na ovim prostorima, čestitam ti puno, ali nećeš dobiti samo 500 dinđi, častimo te sa hiljadarkom zato što si naš verni fan. Vidimo se, nastavite da uplaćujete ako procenimo da ovo zaista prelazi u totalno ludilo i apsurd, što možda već i jeste. Mi ćemo jednog dana prekinuti, ali ovi snimci su nam zabavni. Ćao!